da, prvi put i da nije bilo tog nekako spontanog dogovora, to se možda ne bi ni desilo i sad kad sam vidjela kako to sve izgleda, sigurno bi se pokajala da nisam išla. Jer je stvarno fenomenalno, doživlja je izvanredan. Izvanredan, jedinstveno i nekako drugačije od prvi put je, ali za sad je sve u redu, nismo se ni jednog trenutka izvrnuli ili nešto tako, ponosni smo jedna na drugu i fenomenalno. Prva godina je da se ja spuštam, a inače jeste, u detinjstvu to je nama bila zabava da se spuštamo od Ljubavnog do upravo Velikog mosta i ovo, tako eto, evocirala sam neke uspomene, a drago mi je da je ćerka htjela da učestvujemo i baš nam je bilo lepo, zaista smo se lepo zabavile i učvrstile poverenje jedna prema drugoj.